Vladika Nikola je jedan veliki blagoslov i dar srpskom narodu. Jedna od najzapaženijih duhovnih zvezda na nebu srpske istorije. Njime se živelo i živi se i danas, a posebno njime su ljudi prebrodili najteži deo Srbi svoje istorije, jer pojavio se, tako reći, uoči Drugog svjetskog rata u najteže i najmutnije doba naše istorije. I narod je živeo imenom Svetoga Save, imenom Svetoga Nikolaja, naravno sve to u senci Božije ljubavi, Božije milosti. Tako da je ime Nikolajevo, i ako je bilo u teško doba pojavilo se među Srbima, kad se nije smelo ni pomenuti među onima koji su upravljali zemljom srpskog naroda, duboko urezalo se u dušu i sećanje i pamćenje našeg naroda i dece Svetoga Save. Tako da i danas, ljudi, kad pomenete Nikolaja, osjećamo njegovo prisustvo među nama. 135 godina od rođenja, 60 godina od predstavljenja, 25 godina od prenosa moštiju, zaista impozantna jubilarna godina u tri kolone, tako da kažemo. Recite nam, molim vas, sada iz ove perspektive, kad se vraćate u godine kada ste odrobljavali delo Vladike Nikolaja, njegovo delo je bilo i u zatočeništvu, u zarobljeništvu. Nije samo Vladika Nikolaj bio, nego je bilo i njegova pisana reč. Da. Kako sada posmatrate te godine kada ste vi iz zarobljeništva praktično vraćali Vladiku Nikolaja u otadžbinu njegovu i vašu i našu? Dile se to veliki dane i potresne dane i sudbonosne dane i za moj duhovni život. Stavljen sam bio pred iskušenje da Nikolaja prenesem, a Nikolaj je bilo ime o kome se onda samo zuckalo, nije niko smio javno izgovoriti, zato što je bio religiozan mislilac i vladika, a ateistički režim u to doba je gledao na njega i na tu njegovu misiju sumnjivo. Nije mu bilo drago, jer su oni zamišljali da vas pitaju srpski narod u sasvim drugom pravcu. I kad je trebalo da se prenese u otadžbinu, ja sam bio veoma iznenađen i samog, zastidio se samog sebe. Ja sam se krio od ponekih ljudi koji su imali veliki uticaj u političkom životu na srpski narod i za koje sam smatrao da su veliki neprijatelji Vladike Nikolaja. I tu sam se uverio da čovjek ne zna šta je duša, da ne zna šta je unutra u čovjeku. Mene dođe jedan dan ministar vera, za koga sam čuo se od njega, kad sam trebao da izgovorim Vladike Nikolaja, ja sam to šaptao i okrenuo se na stranu. I meni kaže, Vladiko, što vi ne prenesete Vladiku Nikolaja u otadžbinu? Ako ne date vi, kaže, nije tačno. Ćute i preneste, ali ja ne znam. Ćute i preneste. Meni je to dovoljno bilo. Ja se odmah obratim svojim prijateljima u Americi, oni to pripreme. Dosta nam je pomogao Vladika Firmilija Blažopočivši, koji je bio tada tamo. Nezaboravno je to što se desilo i što se smatra praktično prvim čudom po dolasku moštiju i po povratku Vladike Nikolaja u njegov Lelić, kako su se ostvarile njegove reči pozdrava koje je uputio sinovcu Tiosavu sa željom da ga ne dočeka u Leliću. Znamo da ga je dočekao na aerodromu na Vračaru, da je bio u Žiči, ali da ga nije dočekao u Leliću. Šta je Vladika Nikolaj rekao pri rastanku sa Tiosovom kad je pošao iz Lelića, iz svoje Srbije?
imajući u vidu da je Tiosar nije bio na hrišćanskoj pravoslavnoj liniji i kako su se ostvarile te reči vladike Nikolaja kada je donet u Beograd, Vračar, Žiču i kad ga je i Tiosar sa nama očekivao u Leliću, a nije ga dočekao. To bi je sam Tiosar pričao. Baš tom prilikom kad smo doneli vladiku Nikolaja u Leliću. Kaže vladiko, mene je moj stric prokleo da ga neću dočekati. Ali evo vidite, oprostio. To je pričao kad smo došli u Beograd. Ja, kad smo ga dočekali u Beogradu, Nikolaja, i sutradan. I evo kaže, oprostio mi i ja ga dočekam. Pa onda mi kaže, zašto, kako je to bilo. Nikolaj, duhovna veličina srpskog naroda, jedan putokaz kojim ceo srpski narod ide. A Tiosar zabrazio potšu Skojevce. Navratile ga ovi njegovi vršnjaci, znate, to mlado, ludo, pa zašlo. I to je jedan puta, toliko je zasmetalo Nikolaju da on rekao, nećeš me dočekati kad se vrati. I kaže, evo vidite, ja dočekam. Oprostio mi, kaže, stric, hvala. To mi uveče pričao i spremamo se za ujutru kako da organizujemo doček u Leliću. I šta da kaže, ko će da propoveda, kada, gde i šta i tako dalje. Kako da organizujemo narod, gde da sačekamo mošti vladičine i tako dalje. Kad ja, to mi uveče pričamo, ja ujutro spremam se da idemo crkvi, da organizujemo to, da počnemo. Kad ja vidim Nadu u crnini. Rekao, Nado, što ste vi u crnini? Pa kaže, umratio sam. Kako umro kad noćas ostane u 11 sati? Bili smo kod crkve. Kaže, umro jutro se. To prvo čudo koje Nikolaj učini posle svoje fizičke smrti. A ruku na srce, samo zahvaljujući Tiosaru mi smo preneli Nikolaja. Jer mi je rečeno u Beogradu, na najvišem mestu, da bi preneli Nikolaja Velimirovića i kralja Petra drugog u otažbinu, morate imati odluku Saveznog izvršnog veća. Ali su rekli, ćute i radite, ništa ne mojete pisati nikome, ni očekujte, nego ćute i radite, mi ne znam. I kad je Nikolaj prenet, Tiosar mi je ponovo, rekli su, mora biti neka od najbliže rodbine. Ne može crkva preneti Nikolaja, bit će to veliki proces, nego samo naći nekoga od najbliže rodbine da ga on prenese kao svoga ili oca ili strica ili šta mu je po rodbini i tako dalje. I tu se Tiosar zauzme i Tiosar nam je tu bio zaista veliki, iskupio je sve grehe koje je prema stricu učinio i prema crkvi. A zašto je bio greh? Dok je Nikolaj bio anđeo u telu, dok je Nikolaj bio srpska zvezda vodilja, Tiosar je zaluto bio na drugu stranu, mladić bio, uhvati ga Skoj, a svi znaju, slušao si naše, šta je bio Skoj, Savez komunista, omladilje Jugoslavije, i otišao je na drugu stranu. To je Nikolaju činilo velike probleme i bilo žao, ali i neprijatelji crkve i Nikolaja su to forsirali da pokažu kako Nikolaj nije mogao ni svoga sinovca da urazumi, da ostane u crkvi, da pomogne crkvi. Međutim, Nikolaj je to ćutao i Bogu se molio zato što Tiosar nije imao oca. I Nikolaj mu je kao brato strica bio najbliži i on ga je izdržavao, on ga je pomagao i tako dalje. U stvari stric bio. Tako da, on mi je pričao. Vi ste najzaslužniji što su pisane reči vladike Nikolaja, svetoga vladike Nikolaja, došle u korice knjiga. Nakon toga,
nesebični ste bili sa blagoslovom da i drugi izdavači koriste to kao osnovu, kao izvor. I vidimo iz ovog programa koji je načinjen za godinu jubileja, godinu misionarsku, posvećenu vladiki Nikolaju u eparhiji Šabačkoj, da za sve generacije, za sve uzraste ima ponešto od tih priredbi, od tih promocija, od tih dešavanja. Kako objašnjavate taj raspon uma vladike Nikolaja koji mogu da razumeju i najmlađi i najstariji i onaj čobanin na Povlenu i akademik u Beogradu? Nikola je bio genije. Nikola je bio zaista dar Boži i njegov život i rad mogu se samo smatrati kao dar Boži. Drugčije se ne moglo objasniti. Bilo je ljudi, jako je bio dvostruki doktor i tako dalje, poznao sve ono što se u ono vreme isticalo, znate, kao važno za pamet. Međutim, on imao dar Boži. On je bio obdaren Božjom mudrošću i samo kroz svaku njegovu reč vidjet ćete Boga na hartiji, na papiru. Bog je bio uz njega i Bog je diktirio. I ono što je on napisao, on je to pisao da bude uvek savremeno. Nikolajeva reč će biti i kroz 100-200 godina isto onako sveža i nova za čitaoca kao i u naše vreme. Vi ste započeli sa izdavanjem dela vladike Nikolaja u Nemačkoj. Nastavili ste ovde i druge izdavačke kuće. Evo, u misionarskoj godini posvećenoj svetom Nikolaju u eparhiji Šabačkoj, pored drugih separatnih izdanja, sitnijih, da tako kažem, pojedinačnih, vidjet ćemo još jedan put sabrana dela vladike Nikolaja po zaista misionarskoj ceni. U velikom tiražu. Pa, ovo će biti četvrto izdanje, ili peto, četvrto izdanje vladičnim. Narod čita. Čita i traži. I onda, kad štampamo da bi jeftinije bilo, da bi bilo pristupačnije narodu, nastojimo da cena bude pristupačna, pa to je najteže kod naroda. Narod traži, guta. Komelem kuta, ali ne može svaki da kupi. To je ipak knjiga, znate, to je 12 tomova knjiga. Mi smo onda pokušavali da cenu prilagodimo i nalazili smo dobre izdavače koji su obzirom na tiraž. Mi smo udarili tiraž veliki, a tiraž smanjuje cenu koštanja i štampanja. Tako da to bude što pristupačnije. I hvala Bogu, ovo je četvrto izdanje koje se štampa u 3000 primjeraka. I ovo je, to je već do sada 12.000 knjiga je, od svake knjige, 12.000 primjeraka izašlo. Što je, ja mislim, jedinstveno u izdavačkoj djelatnosti Srpske pravoslavne crkve. Prinedavno je posjet njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja u Australiji. Kao jedan od ljudi koji je bio prisutan u njegovoj pratnji, doživeo sam da narod u Australiji proslavlja prepodobnog starca Nikanora iz Divaca, Hilandarca, i proslavlja vladiku Nikolaja. To govori da je vladika Nikolaj zaista došao do najudaljenijih duša teritorijalno gledajući srpskog naroda. Nikolaj je već u srcima većine Srba. Ljudi danas žive. Ali mi smo prišli Hristu u novije doba kroz dela vladike Nikolaja. Ako vi sada dela vladike Nikolaja poučete, kao da nisu ni bila kod nas štampana, naš svet bi bio još uvijek daleko od duhovne istine, daleko od Hrista. Nikolaj nas je priveo. Prije svega, Nikolaj je imao veliko poverenje u Nikolaja. Svi se pravoslavni plaše, znate, novine i štampanja drugoga, boje se uticaja, jeresi i tako dalje. Ali Nikolaja su gutali. I
Nikola je Hrista nama približio. Nikola je pravoslavlje u srca Srba učvrstio. Samo kroz njega, verujte mi. Zato što ga je narod voleo, a on je najbolje poznavao Hristovu misao i najlepše umeo da tu stabljiku Hristovu prenese i zasadi u srce srpskog naroda. Hvala vam puno.